sada nakon svih nominacija. Ja ipak želim da postavim pitanje Mići, da vidim ja šta on to čuje, šta nije čuo. Nabroji mi pet osoba. Pet je okej, okay, neće predugo trajati. Pet osoba koje ti znaš da su me lažno hvalili. Evo odmah, i zbog čega... Evo, sve si uradio prije mene, sve. Sve si rekao, sve. Sve si rekao, sve. Sve. Sve si rekao, ti... To je tako, još možda još neke, znači sve. Ima li pet, ima li tri osobe koje nisam nabio? Evo, znači nabio sve, rekao ti sve. Okej, okej, onda izvolite, onda je to. Mene zanimljivo, možda ima nešto, Mićo, šta, ne znam. Ti si rekao sve, znači, sve si na nje, govori 100 puta, znači, ponavlja 100. Ti si rekao sve i sada rekao si svako što šta si mislio i usvađam sve. Ja sam samo rekao, je li moguće da su nominacije večeras, s ozbog koje nisu ušte bez vezne, ozbog koje su i tekako odostali trag. I vrlo ostali, kao što kaže, japije za diskusiju 20 dana. Ovdje s komentarom, kao da su ovdje bila dva sveca. Sveti Petar i Sveta Petka. E, tako ste pričali. E, zato sam ja poludio. E, zbog, ostalo sve. Ostalo sve tako. Ima reka iz Zdravlja. Mićo, postavlja. To je to. Tako. Ja se odjavljujem za danas. Može, tako. Tako je to. Prvi put kad sam ja mnogo manje stvari kad sam bio prvi put. Mešće da to su pravo, to je to. Okay. Neću da pričam uopšte. E, tako. Ovaj, pitanje za Anu Jovanović.